Okay.
Avanza.
Thank you.
Ajde.
Dobar, igrajte malo, ej! Sigur balun! Dođite po malu! Dođite po malu! Dođite po malu! Dođite po malu! Šta?
Ajmo. Hajde.
Dosta u oku, ajde. Pa igrajte, koji! O! Igrajte! Nije, pute niko! Ajde, ajde, ajde.
Daj vode, daj vode, daj vode.
Kome trebamo? Odi, odi. Malo stavi, malo stavi, malo stavi. Samo da. Bolju! Još 3 minuta, Bolju! Hajde, hajde! Hajde! Sam si, braj. Pa, vidiš ti, dva.
Ej, digni se ti! Odi, zove koga! Staj, to uzme krva u krila, jebom, nema Ajmo,
Može neko drugi. Može neko drugi umjesto njega, aj. Neko drugi. Ajde, brane, mora. Ajde, ajde! Doj tam! Ajde, Ivane, nap,
Ivanu. Pričaj, tako je tvojo, pričaj, samo pričaj. Ajde, Drago!
Dobro je, nastavi, nastavi, ajde! Igraj, ajde! Nastavi, gledaj, gledaj, balon bije! Ajde, malo, igrajte! Dobro! Stignite, pa izađi! Pa izađi! Izađi, ajde! Ajde, ajde, ajde! Dobro, nema mesta! Dobro! Ajmo,
Aj malo Ivone. Ne se igra još.
Dobro, dobro. Dobro,
je, dobro igraj! Vrati, vrati, vrati! Šta si rekao? Alo? Hajde Jozo! Šta je? Zašto? Bravo, bravo! Pokušavam se ubiti. Thank you.
Thank you.